Poštovani gledalci, eto, čovek sam od reči, vrlo brzo smo se vratili nazad. Moj gost u ovom trenutku jeste gospodin Nebojša Žugić, direktor Arena Channels Group. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Ja ću početi sa jednim jako važnim podatkom, a to je da ste u prvih 5,5 meseci ove godine imali preko 3150 direktnih prenosa, što je otprilike nekih 16 do 17 dnevno, ali tako? Tako je, tako je, tako je. U principu, mi smo u prvih 6 meseci ove godine imali, ajde da kažem da bude tačno, 3143 uživo prenosa, emisije i tako dalje. Prenosili smo 1756 fudbalskih utakmica, 202 uživo emisije iz studija, bilo je 584 košarkaške utakmice i tako dalje i tako dalje. I ono što je fascinantan podatak je da je to sve urađeno sa 39 članova redakcije. Tako da je to izuzetno, izuzetno, izuzetno veliki broj utakmica, veliki posao. Tako da smo se mi odlučili na jedan potez, a to je da pojačamo svoju redakciju, jer kad je već sav najbolji sport kod nas i dolaze nam i nova takmičenja, dolazi nam Engleska liga, dolazi nam Championship, potpisali smo i ugovor za Rusku ligu u fudbalu, Premier ligu Rusije, tako da bit će tu još mnogo, mnogo, mnogo prenosa. Znači mi neki put za vikend dođemo čak i do 80 prenosa, dolazili smo do 200 utakmica nedeljno, tako da to je baš onako veliki broj i mi smo se odlučili da pokrenemo jedan novi projekat, a to je da napravimo Arena Akademiju za sportske komentatore i konkurs je raspisan, znači dostavljaju se CV-evi, mi ćemo raditi odabir i na taj način želimo da proizvodimo i da stvaramo nove kadrove. To je sjajna stvar i sjajna ideja i svaka čast onom ko se toga setio, jer ne znam koliko toga ima na našim prostorima, ali šta je u stvari važno da se nađe u CV-u i šta je potrebno poslati od dokumentacije? Tako je, znači uslovi nisu uopšte, ajde da kažem sad nešto preterano zahtevni i striktni, ali ono neka osnovna stvar koju treba da ispune, to je svakako završena recimo srednja škola, 4. stepen stručne spreme, zatim nije neophodno prethodno radno iskustvo, dakle ti ljudi u kojima bude prepoznat talenat, sa njima će se raditi, oni će imati i časove javnog nastupa, logopeda, lektora, dikciju i ono što je najbitnije ovde, imaće priliku da dobiju sportsku edukaciju, radit će sa trenerima, sa sudijama. Dakle, mi želimo da napravimo kompletan i kvalitetan komentatorski kadar. Nikada do sada nije ovako nešto rađeno. Znači, komentatori su jednostavno bili na turčici, da kažem. I ovo je prvi put da je neko krenuo da radi edukaciju i formiranje sportskih komentatora. Naravno, tu mi očekujemo da ćemo u tom smislu naći neka nova TV lica, da ćemo naći neke možda nove voditelje, promotere i tako dalje. Ali u svakom slučaju krećemo u to, jer je to definitivno nešto što je nama neophodno. Apsolutno da jeste, s obzirom na obim posla koji imate i ono čime se vi u stvari bavite, ali ovo je jako zanimljiva jedna stvar. Mnogo mladih ljudi može ovim putem dobiti svoju priliku i da se možda pronađe u nečemu za što u stvari nikada nisu pomišljali da bi tebe mogli da se bave. Tako je i moram reći da je komentatorski poziv nešto što jeste posebno. Vi taj posao morate voleti, vi morate živeti za taj posao, pripreme za utakmicu nisu ni malo lake, tako da zbog svega toga mi smo se opredelili da kada smo već najgledanija i najpopularnija sportska televizija u regionu, moramo imati kvalitetne kadrove i mora i taj prenos biti na nivou renomea same televizije. Naravno, mislim da to nikako ne sme da izostane. Ali koliko traje, na primjer, jedna edukacija? E sad, ovo je vrlo specifično. Ta neka osnovna edukacija, kažem da će trajati par meseci, sigurno, ali vi ne možete, kao i u sportu, kad imate ekipu, neko može sa 17 godina i posle 2 meseca da zaigra za prvi tim, a nekome za to treba godinu dana. Dakle, mi ćemo formirati, čim budemo formirali prvu grupu od nekih 10 do 15 talentovanih mladih ljudi kojima prepoznamo da mogu biti sutra naš kadar i deo tima, mi ćemo krenuti sa njihovim edukacijama, čim neko bude bio spreman, radit će naravno i probne prenose i tako dalje, sa starijim kolegama će biti. Čim vidimo da neko bude spreman, mi ćemo mu dati priliku da uđe, da stavi slušalice i da komentariš utakmicu. Jer eto, ako nešto znam, to je da se na terenu najbolje poznaju junaci. Kad je program uživo, to sad nema, da li znate, da li ne znate, tu ste gde ste i dajte najbolje od sebe. Svaka reč ide odmah u eter, tako da nema ispravki. Da li se kroz vaše iskustvo to pokazalo kao dobar recept za postignut uspeh?
Pa, u principu, to je najbolje baciti nekog u vatru. Vidjet ćete kako se snalazi. Možda bude malo neprijatno, ali brzo se ljudi naviknu na situaciju. Uglavnom, ljudi misle da je to, eto, ja sad znam sport i ja mogu da budem komentator, međutim, nije. Vi morate odmeriti svaku reč, morate znati šta govorite u kom trenutku. Specifična je televizija, svaki sport je također za sebe posebna nauka, da kažem. Tako da je ono što mi želimo na ovaj način da stvorimo jeste stvarno edukovane i dobre sportske komentatore koji će biti deo tima Arene Sport. Da li je ostalo nešto što nismo rekli, to je svakako kojim putem se kandidati mogu prijaviti? Prijave mogu da šalju svoje biografije na e-mail adresu. Imate na našem sajtu, znači imate link, tako da može se poslati. To je arena.akademija@tvarenasport.com. Pošaljete CV-eve, radi se edukacija. Već moram reći da nam je već stiglo blizu 100 CV-eva za ovih par dana. Ne. Znači, ovo će konkurs biti otvoren stalno. Znači, mi ćemo stalno rešiti faktički tako je nove polaznike, nove grupe i ovo je nešto što mi, znate kako, ne smemo biti ni nerealni. Ajde da kažemo, tih 100 ljudi koji su do sad prijavili, ako nađemo jednog ili dvoje koji će ispuniti sve zahteve, zahtevi su vrlo strogi i nije ni malo lak, kažem, posao. Ja ću biti zadovoljan da izbacimo od ovih 100, da izbacimo dva nova, to će biti super. Tako da nije ni malo lako, ali ajde neću da ni da ljude obeshrabrujem. Probajte, zašto da ne. Možda ste vi baš taj koji će biti novo lice TV Arena Sport. Ja vam želim puno uspeha u pronalaženju novih talenata. Hvala vam puno. Hvala vama što ste bili moj gost ovoga jutra. Nadam se da se vidimo uskoro, da razgovaramo i o nekim utakmicama, jer ko još ne voli sport? Stiže nova sezona, stiže engleska liga na kanalima televizije Arena Sport, tako da bit će stvarno uživanje za sportske ljubitelje. Hvala vam još jednom. Hvala vama.